priča o kolutu sira. Onaj kolut sira što ga veliki miš kotrlja po nebu, prispeće jednom na našu trpezu, reče mama mišica pokazujući na mesec. I onda, prenuše se gladni mišići. Onda ćemo se osladiti, reče mama. To uvek kažeš, viknu Cici, koji je bio najmlađi, ali se nikad ne osladimo. Zato što zaspite pre nego što stigne veliki miš, odgovori mu mama. A zar ne bi mogao da kotrlja svoj sir malo brže, upita Cici. Ne budi nezahvalna, kao prekori je mama. Ima mnogo siromašnih mišjih porodica kod kojih veliki miš mora da svrati. Niste samo vi gladni. Ja ću da čekam, odluči Ci. I ja, pridružiše se Cici i Cici. Kolut sira postajao je sve veći i sjajniji, a kapci mišića sve teži. Konačno, umorni mišići zaspaše. Mama mišica uze iz krovišta nekoliko mrvica sira koje je sakupila preko dana. Uvi ih u maramu i stavi na trpezu. Gle, šta je to? Upitaše mišići čim su se probudili. Mrvice koje su pale s neba, reče mama mišica i razveže maramu. Sir! Obradovaše se dečica. Tako su svake noći zamišljali kako veliki miš nebom kotrlja sir deleći ga ubogim mišjim porodicama. Krišku jednoj, krišku drugoj, krišku trećoj, od sira bi uskoro ostala samo korica. A onda novi sir. Vreme je prolazilo, jedne noći miševi su ostali budni sve do jutra. Budan je ostao čak i Cici. Pa ipak sir nije stigao na njihovu trpezu. Mama, zar nas je veliki miš zaboravio? Upita Cici. Baš sad kad smo ostali budni. Dete moje, reče mama mišica. Možda je to znak da ste dovoljno odrasli pa se i sami možete postarati za večeru. Ne budi nezahvalna, prekori je Cici, namignuvši ostalima. Ima mnogo malih siromašnih miševa o kojima veliki miš mora da brine. Mama mišica se tužno nasmeši, a jedna suza poput zvezde zaiskri joj u oku. Sačekajte! Iznenada se trgnu Ci, istrča iz sobe i začas se vrati, noseći nešto umotano u maramu. Šta je to? Začudi se mama. Uze zavežljaj i razveže ga. Bio je to ogroman komad sira kakav još nisu videli. Mama, reče Cici, veliki miš nas nije zaboravio. Ostavio nam je sir na drugom prozoru. Bilo je i vreme, reče vragolasta Cici. Samo što je sada veliki miš bio Ci, a ne mama. Moja zlatna deca, reče mama mišica prišući suze radosnice.